Naravno, ja uvek kažem da psihologe... Prije ćete povrediti neko poznat ili nekog na koga računaš kao prijatelja, pa te razočara iza nego, recimo, impersonalno biće kao što je to možda profesionalno biće kome... Mada mora se biti oprezan u izboru profesionalnog bića kome ćemo se poveriti. Tako, dobro. I moramo izabrati čoveka prema sebi. Znači, postoje psiholozi s kojima... Ja, recimo, kao klijent, ne mogu da uspostavim komunikaciju, jednostavno, bez obzira što je on stručan, ja vidim da on mene ne prima, da negde ja ne dolazim do njega i on do mene, a tu onda treba, znači, treba vrlo pažljivo ipak birati čoveka, iako je stručan. Ode svet. Ode svet, bravo, tako mi je drago. Da ga mi uzmemo u svoje ruke. Evo, draga gospodo, ovaj globus na kojem... Ovo nije slučajno. Ovo nije slučajno, znači vi ste možda primetili, moji gledalci koji gledaju bla bla, da je ovaj globus koji se vrti, je li obično tu negde da nas čisto podseti da nismo sami u svim svojim dobrim trenucima i u onim možda manje dobrim. Evo, ovaj globus se upravo skotrljao, što i nije tako loše, ovo možda je to najrealnije. Jer treba uzeti svet u svoje ruke. Aha, eto što kaže psiholog. Eto, vidite, bravo, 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 puno ti hvala da si došao. Ja u sebi nemam tako puno racionalnog, jel i meni tako nešto pametno nikad ne bi moglo da padne na pamet. Da te zamolim da se vratimo malo nazad. Znači, ja sada pokucam kuc kuc, dobar dan, vi ste gospodin Adamov, da li mogu da vas uznemirim? Koja je to serija onih rutinskih pitanja koje bi ti meni morao da postaviš? Evo, ja opet kažem, sve ovo na neki način kao savjet, kada ste usamljeni, svi smo nekad usamljeni, ako se nekad osjećate u nevolji, ako nešto ne možete da kažete roditeljima, prijatelju, dečku, prijateljici, mora biti da negde u vašoj sredini postoji neko kao što ima i današnji gost. Znači, koje su to pitanja koje ti sada mene moraš da uznemiriš i da me znači da tražiš neka fakta od mene? Šta je to? Šta je to čega se ljudi mogu plašiti? Aha, pa evo, baš da demistifikujemo i da im pokažemo da nemaju čega da se plaše. Znači, prvo... Mi ovo nismo vežbali, ja se izvinjam, ja uopšte ne znam koje su to pitanja. Da, da. Prvo što bih te pitao, to je da mi kažeš nešto o sebi. I šta je to o čemu bi želela da razgovaramo, to prvo. Pa recimo, ako bih ti ja ne rekla, kako bih ja sebe tebi opisala, rekla bih dobro dan, znate, bavim se od najranijih nogu, imam neku vrstu ljubavi koja me je odvela u neki moj profesionalni život, u kome se u nekim periodima osjećam spremno, u nekima manje spremno, u nekima jako, manje jako. Eto, recimo, zašto sam se obratila? Jednostavno postoje stvari negde duboko, duboko zaključane za koje mislim da me možda na neki indirektan način toliko uznemiravaju, opterećuju, da mi to recimo predstavlja problem ne kada su drugi ljudi u pitanju, nego sama sa sobom. Volila bih da se, kako se to kaže, popnem stepenicu više, znači da prevaziđem to nešto u sebi što me eventualno muči. Obično su te mukice na nivou, opet nekom nivou neke usamljenosti, jeli? Pretpostavljam da čovjek u takvim trenucima, znači, traži takav razgovor. I eto, znači, dobiješ takav neki odgovor. Šta dalje? Onda bih ja recimo pitao, znači, šta preduzimaš kada naiđe takvo jedno stanje i kako se osjećaš? Znači, malo da vidim prosto šta se u tebi događa. Aha, da li postoji neka doza rešenosti, svesti, je li samo discipline? Jeste. Pa dobro, ajde sada da recimo, znači, tu bi negde krenuli kao psiholog, terapeut. Koje su to osobine koje preporučuješ, da li sam dobro rekla osobine, ali koje su to vrste akcije koje bi ti kao psiholog savjetovao mladom, uslovno rečeno, biću, jeli, u takvoj vrsti nevolje? Znači, šta je ono prvo što bi možda posavjetovao? Prvo što bi posavjetovao, to je, u stvari, šta bih pitao prvo. Da li imate određen krug prijatelja? Koliko ih imate? Kakvi su to ljudi?
da li izlazite, da li se krećete među svetom, da li kontaktirate, kakav je taj vaš kontakt. Jer dešava se recimo da mi se obrati mlad čovek koji je usamljen i onda, ili recimo devojka koja je usamljena i kaže, meni se, eto, ja sam usamljena, strašno sam ono, izgubljena, dosadno mi je, ništa ne radim, dan mi je prazan, pa onda pitam, pa je li izlaziš negde? Pa izlazim. Pa, da li sretneš nekoga? Ima jedan dečko koji mi se dopada. Aha, aha. E, super. Aha. To je već korak napred. To je već, I reko, šta se dalje dešava? Pa ništa. Mi se samo gledamo i tu se ništa ne događa. Pa reko, kako da se desi? Od gledanja se ništa neće ni dogoditi. Od gledanja nema ništa. To je ono sad što smo mi možda malo, ovo sam uzela za primjer žensku osobu. Da. I recimo žensku osobu u toj situaciji, ako je suviše pod uticajem onih stereotipa, da muškarac je taj koji prvi treba da priđe, ona će teško preduzeti nešto i onda ja moram da gledam da je tu malo, da kažem, prosto raskravim, znači da je pokažem da situacije mogu da budu i drugačije i da mi danas živimo u jednom drugačijem, nadam se, vremenu, gde ipak možemo malo da se odmaknemo od onoga čemu su nas učili nekada i šta je bilo karakteristično za neko vreme. Ja sam dva pitanja iz ove tvoje poslednje rečenice. Prvo, me jako interesuje, ne želim baš da budem toliko prizemna, ali moram da pitam. U kojoj meri ti se obraćaju ženske osobe, u kojoj meri ti se obraćaju muške ljudi i osobe? Da. Naročito, spomenuo se treću reč, a to su takozvani stereotipi o ponašanju koji vladaju društvo. Znači, to me interesuje, odnos između mladih dama, gospode. Ko tu možda lakše prevazilazi tu vrstu blokada, stida i svega toga nepotrebno? Devojke. Eto, vidiš, jeli? Devojke. A kada se pojavi, da li se uopšte pojavljaju mladići? Pojavljuju se i pojavljuju se iz isto tako specifičnih razloga kao i devojke. Znači, ili je u pitanju možda dešava se da imamo situaciju, imamo, mislim, u smislu rešavamo je zajedno, imamo situaciju recimo ljubomore, situaciju prevare, situaciju, znači ne može se izvesti onako podela na to šta muči više devojke, više mladića, uglavnom su problemi slični, da ne kažem isti. A u svetu turbulentnom i ustalostanom i društvu i prirodi u kakvoj živimo, kao psihologu,